I ćao ljudi, dobrodošli opet u Magic Games, ja sam Miloš. I danas ljudi opet nastavljamo sa Plants vs Zombies 1. Tu je sa mnom opet Viktor Popović. Znači on će opet igrati sa mnom, Marko neće, on igra Minecraft, tamo gradi Viktoru kuću. Da. A mi danas... Ja ne znam, tek 5 godina. A mi danas opet igramo Plants vs Zombies. Evo, šta ćemo da izaberemo? Uzet ćemo ovu što nam neophodno nam je. Uzet ćemo Uzmi jedan gobova. Uzet ću njega. Bombaša. Uzet ćemo Njega. To je to, ne možemo više. Molim. Sekunda ljudi. Ok ljudi, evo, krenuli smo. Imali smo neki problem. Pa evo krećemo. Znači evo, postavili smo slučajno ovog jednog početnog. Ajde Viktore, postavljaj te pečurke. Postavljaj te pečurke. Šta ima s ovim zombijama, vidiš što u zombije. Ajde, pa vidi. Bacaj one gore žute. I požuri malo bre sa rukama, bacaj malo jače, brže požuri. Ok, znači trenutno igra Viktor, sljedeći level igra Marko, pa ja, zadnji. Hrani ih! A kako da ih hrani? Ne može, samo će da poraste. Kako ti da dobijete ono što hipnotiše pa onda vrati... Idi stavljaj prve one bre, vidiš da si čora, vidiš stavljaj žutu tu. I onda stavljaj te male ovdje. Check price. Te žute više ne moraš. Stavljaš onda da vidiš da ima puno zombija. Stavi! Što ne stavi dole kad si krene? Ne znam on ne zna on kuće ljudi moji. Sad uzmi onog jednog za potapanje grobova kad skupi sunce. Pa da ne izađeš iz igrice, to nam dugo grova. Izvini, će nam biti peko. Oni rube ruku, odakle imam. A ne moraš, ništa. Ajde, uzmi da. Eto, tako igre, tako. Stavi ga. Klikni na grob, jebote. Sad može da ti ga uništi, pazi. Stavi onog malog. Stavi malog. Debeli treba. A nikada. Jesmo uzeli štit, imamo štit, dobro. Stavi ga. Stavi štit. Tu. Treba nam debeli. Evo može ovako, pa nek pucaj tebe. Kupi sunca bre sva. Evo porasla nam je ona ljudi jedna žuta pečurkica. Pečurka! Idemo pečurka. Baca ono malo tu dole. Dole. Onda ga stavi malo. Pa ti da ga stavim. Pa imao si ovo. Gaće da ga stavim. Uništi ga. Stavljaj tog kogod. Jedan grobova. Na grobe. Ajde, postavljaj ti. Dok može. Stavi onda ovog malo. Pa... Ok. Cepaju ga ove dobro. Stavi u onaj prvi red. Tog velikog. A grob treba. Što staviš ti? Ajde stavi onog za grobove. Ne tu. Pojeće ga tamo. Nego ovaj što preskače. Stavi ga. Nisi kliknuo na njega. Ok, Nego ovaj uzak. Ovaj nam je dosta zajeban. Ljudi. Stavi štit! Ne može, nema ga. Sad će, ubit će ga. Neće. Ubit će. Stavi ovog pišutinu. Ok, sad su nam sve pečurkice te porasle, tako da ćemo dobijati sunce. Stavi. Tako na kraju. Sjebali smo god. Telefon ne vidim ništa. I dobro što stavi štit. Stavi ono za grobove. Jer kad staviš tog za grobove, a ide zombi, može da ga pojede i da ga pojede. Uništi ovog malog. Nemoj ništa ostaviti tako. Koran onaj. Šuti luda. Ne stavljaj taj luda. Bac. Hvala ti sunce dole, ali nema.
Okej, 70. Ljudi, možda ćemo snimati futbol. kad? Neću snimam futbol, što bi futbol snimam? Snimam igrice. Ču ti smiješ? Viktore, tamo štit. Štit. Ne! Ovo prima zašto. Da, neću to da ne vidim. Gdje ga tamo? Stavi ga gdje hoćeš. Gdje ima najbliže mjesto. Mogu staviti ono malo, ali nema veze. Ne mogu više. Stavi gore sve. Ovdje. Da, mogu. Grobova nema više. Pom vidi tamo, brate. Može zombije da kaže. Ne može zombija. Zombija jede samo. Okej, pirao je se tamo. Jedan se bio jer... Pa bacaj. Uzmi bombu. Nemoj bombu. Kad ubiješ, kad ne zastavi, kad se stvori puno njih, on se stavi. Stavi štit! Ovaj samo lutao. Upi. Ne treba ti još bomba. Evo, ene. Evo viš koliko je. Kada se ovo nema na listi, sad im poradio. Ovo je budala. Ovo je što kako je. Ido budala. Evo, samo da dođe onaj disk. Nema njega još. Stavi štit! Pare, kupi pare. Šta? Čorav ti. Ne da stavi štit! Što će ti biti? Sad je. Od ovoga. Kurac me boli za time. Čuli ti snimaš, da. Noš. Ja sad buđa boli. Gdje sve sad? Ništa ne. Bum bum, naravno. Dobro, šta se smije, kuće da ne boje. Evo ga, opet. Jesi pot... Šta je došli? Dole. Ništa je tu ne skače. Nek me ubije. Ja. Ubim. Ej, gdje ga stavi? U dupe ga zabi. Pa ga jedi. Te ne mi jaje za tobom, a? Se baš. Se baš da bog sam pa. Se baš, ne mogu skušati. Kače ova druga dana. Late. Dakle da ti ovo igra na to. Da. Tu je familija. Bum bum na... Ne treba bre. A kad? Za 20 godina će nam Sad nije ništa. na... Sad ti ne treba. Kače ova bomba više. Ova zatvora. I koliko ja imam to mogu slikati. Ima puno slika prijatelja. Milion imam. Evo ih. Gledaj sad. Bum na... Ništa ne čačka još, da ne bi pogrešio. Ok ljudi, panjale. Stani tebe. To ne mi jaje. Stavi sad. Bum bum. Majmune, glupi, kakvi si majmun, budala. Kulac me boli za to. Bum, a pobedi se. Okej.
Jedim ovo. Jedim kurac. O, dobili smo knjigu. Ok. Eto, svaki put kad on uzme telefon. Almanak, neka knjiga. Ovo je, mislim, knjiga sa biljčicama. Idem da igram pup. Čekaj. Da pa pupapi. Da, ovdje nam piše koje smo biljke dobili. Evo, vidite, te biljke imamo. Zombi, to su samo ti zombi koji su nam bili. Ima dole još I zombi. ljudi ima neka devojčica, ali neće da bude u kadru. Nema devojčice, si lu, ni jedna ovdje. I to je Ok, Viktorova devojka. Ok, crazy day, nemam niko bre. Ok, ljudi, sada su se stvorili... ovaj level... Udaram. Marko, evo ti ovo. Samo udaraš. Znam ja, A Marko, evo ti ovaj level, ovaj lak. Ja igram sljedeći level, Marko. Ne može. Pa evo ti ovaj igraj. Ne može on da igra. Nema taj, idi tu dole ista. I evo zombi, ali nema biljaka. Onda neću. udaraš ih šekićem po glavu. Da, samo ih čekićem udara. Neću ti da igram u pup. Tuci ga udara. A zašto ne? Ajde da igram u pup. Ljudi, Miloš i Viktor neće da igraju pup. Zato što sam... Kak je pupki? Pug. PUBG. Papa G. To je papa. Papa G. Stani, skloni se. Je. Ok. Idi jedi kod mame. Tu čega. Marko! Nemoj, ostavi ga više. Neću da igraš, onda ne možeš. Ok, udaraj ga. Te moraš po 2 put. Te što imaju kao knjeve na glavi, moraju po 2 put. Jeste tu. Da, oni moraju... Ljudi, Miloš i Viktor neće da igraju pup. Znate ljudi koji su te budale. Neće da igraju pup. Samo nećete više snimati, ja dejte. Marko neće snimati. Neš niti, psuješ non stop. Pa tako i muđa radi. Pa nisam ja muđa. Jesi budale. Ne, Što si budale? ne gađaj me lopticama. Ne mogu. Sam te prišio. Pa tuči, bog te mali. Evo ludače. Sa kantom. Pa nisam. Nemoj. Ok, ljudi, sad kad ubije to zove, sad će zastava, ček sad. Ajde igram pup. Bum bum nana. Bum bum. Nećete da igram u pup. Dobro je. Ok, ljudi, dobio je hipnotičku biljku. Evo ti. Hipno. Ona biljka što hipnotiše. Ok, dobio je hipnotičku biljku. Hipno šrum. Ok, ljudi, stopirao sam video da sad krenemo na novi video. Ne treba ti suncokret, imaš ovaj pet. Ok, sad on bira tim. Evo, stigo je ovaj novi futbol zombi. Gdje fut sad? Neću piši. Nekad ćemo i snimat fut, ali ne Imaš znam njega? kad. Da, ne treba mi. Ajde, uzimaj. Ovdje ću... Da, tebe... Koliko ja još? Brate, uzmi njih dvojicu. Imam grobova. Ima. Pa ne možeš, moraš izbaciti. Što ti hod, on nam treba za 0 koš. Dobro, onda ću... Za meni bre bombu, što će mi bomba? Bum bum. Koja? Bombu, za meni. Bum. Uzela je tog za groba. Ovdje. Ok, sada ćemo da isprobamo hipno ovu pečurkicu, da imamo šta radi. Da, ona hipnotiš. Nju, samo taj prvi red. Ona, kao, Šta je ovo? kad pojede tu pečurku, onda je vrati nazad, vrati zombije. I on onda tuče drugu. Znam ono. Da može da se hipnotiše i onaj veliki zombi. Da, može. Ama treba 0. Da, za njega treba 0, ništa ne... ide nađe. Gdje se stvori baš dole. Dobro je što je ovdje jedna zastavica. Papki. Ajde igram pupki. Neću. Marko, stavi tu peču! Pa stavio sam!
Ovdje trebaš staviti tu. A što kad nema ništa tu? Pa onda se svoj kontu što će da se dovodi, pa će... Pa onda će da vrati, da je... Tek sam sad našao da pucaš! Pa on puca kad dođe blizu, nek to on... Što? Tog briši tu. Za jine. Pa onda gore. Ja tako uvek radim sa suncokretima. Okej, prazna mi je baterija na fonu. Tako ja radim i sa, kako se zove, suncokretima, sunflowerima. Postavim i samo onaj jedan red i oni pucaju. Pogledaj. Okej, Marko, kakva ti je igrica za sada? Nikako. Zašto? Tuta muta ada hata! Uzmi nam za grobove. Sek! Uzmi, Sek! uzmi nam za grobove. Daj! Fajk! Okej, sad je bacio ovog za... Bacili smo ovog za grobove. Da igramo... Gledam dvojku. Dvojku neću igrati još dok ne pređem keca. Da. I još malo pa sam rak završio. Uzme paru. Sek! Vidite šta je ispod ove čape. Sek! Nećemo da vidimo šta je ispod čarape. Fajk! Nemoj da skidaš to. Si. Dobro, sir. Svi su moje noge. Aha, ajme trči. Sek! Šta kaže li? Okej, čuvaj sad. Moraš da postaviš ono za... Postaviš ti. Okej, okej, ovi mali ga rokaju, mislim da će biti. Mali su najjači, znači, ako imate nekog malog drugara, ne udarajte ga. On vas udari, znate već gdje. Kad dođe onaj ragbista, moram da mu dam ovo hipnotisano. Zato i skuplja za njega, jel? Da, tip. Eto ga. Dođi. Stavi tu. Dođi. Kako si go... Dođi mi, jedi. Okej, otišao je nazad. Doviđenja. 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 Ajde, postavljaj. Koga? Đorđe. Ovog za grobove. Đorđe. Ovaj baš pojede brzo, bog te. Jebote Đole. Đorđe. Sveti Ilija i Panteru. Ilija i Panteru. Zašto bušiš krevet, Viktore? To znamo, nemoj ga dalje bušiš. Ja malo istupam. Šta hoćeš da ih čupaš? Ništa. Eto. Postavi za grobove još gore. Joj! Ja mislim da se ti grobovi stvaraju još i dalje. Šta sad ili da ne? postavim ovom? Sad ćeš ti još malo. A da. Evo ti ovaj. Pa da jedi. Dvojka. Stavi. Dobro, ne vezi. Skuplje sad za šutera jednog gore da staviš u prvi. O, evo sad će već prva zastava i tu je kraj. Znam, što ne skineš ti kod tebe na telefonu. Šta? A, Viktor. Šta? Skine kontas. Gdje si našao? Okej, zašto si ga stavio tu? A dobro, ne vezi. Gdje stavi ovu malu. Ops. Vjerojatno vidim. Okej. Evo je ljudi moji prva zastava i zadnja. I sad ih sredi sve i... Ovaj put nismo uzeli bombu. Evi ga velik bista. Nije nam ne treba. To se sredi. Hoćeš? Hoćeš da skineš? Dvojku ili tjeta? Velikog. Možeš i ovdje protiv velikog, ali on neće i on doći. Znači ja plantam se. Ne, on će skine kod njega. Možete stiga je novo kao update, imaju kao arena neka. I onda se borite kao protiv drugih klikova koji će stvari igrači. A idite tamo sad skinite igricu. A ne morate, budite tu. Kaj ljudi, sad sam ja preuzeo da igram. Ovi mali ga kreše.
ove zombije. Dođi ovaj. Ajde društvo bre. Ovaj. Ubijajte ih. To, evo, ostao je još jedan zombi. Tako je, pobedili su. I dobili smo neku biljku. Košta 25. Ovo je pečurka neka, sad ću vidim kako se zove. Scaredy Shroom. Znam šta radi, isto puca, ali kad je se približi neki zombi strašan, mislim svi su strašni, kad je se približi neki zombi, ona se spusti dole, sagne se kao. Okej, sad ne znam, da li da igramo ovaj ovdje level. Znate šta, nećemo ovaj level. U sljedećoj epizodi ćemo da odigramo još 3 dodatna levela i preći ćemo u drugi deo. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako vam se ovaj video sviđa, naravno obavezno ga lajkujte i pretplatite se na moj kanal. Pozdrav!